Ansambl Oro 7. decembra proslavlja 60 godina rada i postojanja. U nastavku ćemo pričati o tome. Moji gosti su Marina Pašić i Jovan Leposavić, članovi ovog ansambla. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I hajde ovako da vidimo za početak prvo koliko ste vi već članovi ansambla Oro? Evo, neka bude on prvi. Hajde da čujemo. Ja sam postao član 1968. godine. Otprilike decembra meseca. I evo do dan danas sam tamo. Igrao sam 15 godina aktivno i posle sam 10 godina bio neki rukovodilac tamo, predsednik, predsednik, član AKUD-a i tako dalje. I nikad nisam prestajao da idem tamo i dan danas sam eto tamo. Evo sad smo se okupili, ta generacija, moja generacija od 70-ih do 85-ih godina, napravili smo neku verziju, prilagođenu našim godinama, verziju starih gradskih igara. I to ćemo da odigramo sad na tom koncertu koji ste malo pre najavili. Dakle, vi ste zaista sa dugim stažom. Pa, može se reći da preko pola veka skoro. Da, pa skoro kao i jubilej. Pa nije baš jubilej, ali da vam kažem, imat ćemo čoveka koji je počeo da igra. Znači, prvi koncert odigrao kod osnivanja ansambla. Malo teže se kreće, ali igraće zajedno sa nama. A vi, Marina? Ja sam počela 75. godine, kao i on, 15 godina aktivnog igranja. Kasnije sam vodila dečiji ansambl, drugi ansambl. Po potrebi sam i sa prvim ansamblom radila. Tako da, i dan danas, znači, na poziv članova, rukovodstva, uvek se odazovem da ako treba neka pomoć. I tako da. To znači da vi aktivno igrate od praktično prvog trenutka kada ste krenuli sa folklorom? Da, da. Znači od 68. pa do 83. sam ja aktivno igrao. Konkretno vi, ali mislim generalno vas generalno, bez prekida ste... Bez prekida 60 godina traje ta... I šta je to, šta je tajna, šta donosi folklor? Pa tajne ima mnogo, ali je ono što je sve nas najverovatnije privuklo kad smo počeli da igramo je ta lepota, ta na kraju nasleđe, naše nasleđe, naših starih, lepota nošnje, razna putovanja, na kraju socijalizacija, svi mi dođemo sa nekim malim godinama, nižim godinama i tu na neki način steknemo taj prvi sistem socijalizacije gde se mnogo stvari nauči. Jednostavno, jedna škola koja traje sve dok smo tamo. Škola koja je, mislim da je nešto što stvarno vredi za svakog mladog čoveka kao i svaka druga škola. Jedino što ovde je to, dolazi do izražaja ta naša narodna narodno nasleđe. Pa dobro, nije samo to, ja bih rekla, i energija i negde... Jeste energija, naravno, da troši se dosta energije. Svake nedelje po tri probe se održavaju, po 30-ak do 40-ak koncerata u toku godine. Znači, to je baš se dosta vremena, dosta znoja, truda i rada se utroši da bi se sve to postiglo, da bi se uigrali, da bi se raspevali, da bi se veselili, da... Jednostavno se uživa tamo kad se dođe. Da, i da negde publika to i oseti svaki put kad igrate. Jasno. Imamo i pokrivanje, pa ćemo vidjeti sada kako otprilike izgleda ansambl Oro i šta je ovo što sada vidimo. Ovo je Pittsburgh, pre toga je bio Pittsburgh. U Americi je bila turneja, 85. E sad ovo se ne vidi. Da, ali uglavnom to... Da. To je ta priča koja traje 60 godina. Tako je. Evo, 95. godina. 95. To je rađeno za Svetosavski bal. Ovo je isto primanje nekog pehara, verovatno sa neke turneje. Evo, ovo su prvi ansambl, prva postavka ansambla, osnivači praktično ansambla. Evo ga, Nine. Gde je Nine? Drugi. Evo, drugi, da. S ove strane je bio ovaj momak što smo ga najavili. Ovo je isto ta prva generacija. Prva generacija je naravno počela 59. godine. I
to su već bili formirani folklorci koji su došli, društvo osnovano, od već postojećih igrača iz ostalih udova u Nišu koji su postojali. I onda se 61. priključila jedna ogromna grupa gimnazijalaca sa dvojicom profesora koji su doveli celu tu grupu i to je posle bio, ta ekipa je bila nosioc programa narednih 10 godina. Dakle, ono što jeste negde važno za sve te, za sva ta kulturno-umetnička društva i organizacije, putovanje. Tako je. Da. To je jedan... Dakle, uspeli ste da obiđete... Pa, Boga mi. Do, zemljenu kuglu. Znatan broj zemalja, tako. Zemljenu kuglu celu. U moje vreme mi smo samo po Evropi išli. Kasnije ansambl išao i u Ameriku, i u Kanadu, i u... Nemam pojma svuda. Bili su i do Brazila. Evo, ovo je slika iz 80. godine. 83. evo vidimo. Da, to je bio festival narodnih orkestara, akademskih. Ovo je verovatno, ovo je isto Amerika. Evo, ovo je da, ovo je Pittsburgh baš, tu sam i ja bila te godine, to je 85. godina. Da. I kakva su vaše sećanja za, eto, taj period? Pa da vam kažem, što je i oca rekao, prvenstveno druženje, jedno lepo druženje, lep period u tom delu. Dosta se tada putovalo, naravno, bilo je možda, da kažemo, malo srećnije vreme što se tiče putovanja. Lepa uspomena. Jednostavno, pitanje da li bismo mi mogli da odvojimo i novca i vremena sada za tako nešto. Ovako smo videli dosta, Evropu skoro celu, tako da, kažem, to je nešto što ostaje. Što ostaje, da. A kada pričamo o ovom koncertu koji nas očekuje, šta ste pripremili? Dakle, vi ste deo grupe koja će nastupati. Mi smo najstarija grupa od 70-ih godina do 85-a, onda dolazi druga grupa sa ljudima koji su do pre 5 godina igrali, recimo 3-4 godine. Mi igramo jedan splet, oni igraju dva spleta, a onda dolaze verovatno i deca i naravno prvi ansambl. Mlađe generacije i prvi ansambl koji je jako dobar, trenutno jako dobro izvodi program. I posle toga, i to je vrlo važno da kažemo, posle toga, pošto koncert počinje u 18 časova, znači negde do 20 će da se završi, posle toga idemo na druženje, zajedničko druženje u kafanu Biser, etno kafanu Biser pored Nišave, i to će da traje verovatno do kasno u noći. Posle svega. Posle svega. Rekli ste da ćete vi izvesti gradske igre iz grada. Da, niške gradske igre. Naše stare prilagođene, naravno nama nisu originalne, one koje je spremio naš pokojni koreograf. Dragoslav Obradović Čoče, da naglasimo. Da, vam vrlo važna karika u celom postojanju celog tog ansambla. I to je neka prilagođena, rekao sam malo pre našim godinama, mi smo svi ljudi preko 65 do 80, prvi momak ima 79 godina. Znači, to je lagane igre, elegantne, sa gradskom nošnjom, starom gradskom nošnjom, sa frakovima i sa... Obradili smo malo koreografiju, tu sam ja nešto, da kažem, neki moj udeo u svemu tome. U stvari, to je svanje. Radila i sa decom i u Dečjem kulturnom centru i posle i u ansamblu. Tako da sam htela da se sačuvaju te gradske igre, naravno u saradnji i sa pokojnim Čočetom. Obradili smo korak, ja sam nešto obradila koreografiju i tako da će ta koreografija i biti sada izvedena. Koliko je danas popularno da deca upisuju folklor, koliko dolaze danas u odnosu na neki period kada ste vi vodili? Pa je ovako, pošto ja radim u školi, u osnovnoj školi, i primetila sam da taj uzrast ima slabo interesovanje što se tiče folklora. Jednostavno, malo ima neku odbojnost. Sada, da li je to uticaj ovog savremenog sveta ili već čega, oni to smatraju da je glupo, da je nešto seljačko, da
I taj neki odnos dečak devojčica kada im ja dam da igraju nekako ne vole još da igraju jedan pored drugoga. Ali nadam se, ja to pokušavam i u školi i pričam stalno da bi trebali da čuvaju tradiciju, pogotovo narodne igre, a i naravno običaje, evo sada vidite da se čak sve te neke od ranije običaje vraćaju su u stvari, da li je Božić, da li je Uskrs, da li, znači tako da bi trebali narodne igre da deci vratimo u škole, pogotovo ja to sa mojim profesorima pokušavam da ih malo animiram i da mogu da tu decu, jer folklor uopšte igra kod dece prvo motoriku razvija, psihofizički razvoj i socijalizaciju. Baš eto to što sam spomenula, što oni nekako međusobno baš i ne vole da igra. A koji je najbolji uzrast za početak? Pa najbolje bi bilo od neke 8-9 godine. Ja sam radila sa takvom decom i evo da čak imam neke te moje igračice male koje su tada počinjale, evo sad su u prvom ansamblu i bit će na ovim koncertima, što mi je baš drago. I čak jedna od mojih početnika tadašnjih je prošle godine osvojila najboljeg igrača, sad ne znam na kom festivalu su, tako da je proglašena kao najbolji igrač ženski, što je meni naravno drago jer osnovu je dobila kod mene. Tako da, eto, i ovako je pozdravljam Nataliju. Tako kažem da je najbolji taj period, jer pravi se osnova, e već posle toga ide mnogo lakše. I dakle, sve to vidjet ćemo od najnižeg uzrasta pa do veterana, prvo na koncertu koji će biti 7. decembra u 18:00 sala Doma JNA, to smo činim se zaboravili da kažemo, znači velika sala Doma JNA, cena ulaznica je 200 dinara, karte se prodaju, bit će na blagajni onog dana, inače će biti, prodaje će biti u našem klubu ispod naše prostorije na Univerzitetu u Banovini. Eto, to je to oko toga. Zanimljivo je, da. Da. Konzum karte isto će moći da se kupe od ponedeljka u našim prostorijama tamo, konzum karte za večeru i za zajedničko druženje. I samo još da napomenem, preskočili smo to druženje, što kažemo, tu je bilo mnogo ljubavi, mnogo brakova su napravljeni u tom ansamblu i imali smo jednu lepu tradiciju da se ti brakovi koji su tamo sastajali godišnji, sad se to nešto, ne znam zbog čega, ne održava se, a jedna lepa tradicija, mislim da je preko 20 parova tamo začelo svoje porodice. Da, tako je. Inače, interesovanje je... Da, i moja supruga isto folklorac, posle je svira u orkestru, tako da je to nešto što... Inače, interesovanje, malo pre ste pitali, interesovanje današnje omladine, uvijek je to tako bilo. Dolazi su periodi kad je bilo mnogo zainteresovanih, jedne godine, recimo 74. 5. ne znam, sećam se tačno, 380 devojaka bilo na audiciji i negde oko 200 momaka. Već sledeće godine to mnogo drastičnije i malo. I uglavnom su ranije, ne znam sad kako stoji stvar, ranije su uglavnom dolazili svi studenti koji dolaze sa strane. To im je bilo, jer mi smo uvek imali te koncerte za doček brucoša na svim fakultetima, pošto smo mi univerzitetsko društvo. Znači, na svim fakultetima smo odigravali po jednu, dve tačke spleta i onda smo ih tako i privlačili. I tako je, audicija uvek je bila oktobra, novembra meseca. Tako da oni malo su hodaju i tako je to bilo u naše vreme. Sad verovatno ima isto audicije, ne znam tačno baš, ali ima i svake godine. Ali dobro, i sada ima interesovanje. Ima interesovanje. Znači, deca u kasnijem periodu počinju da čuju jednostavno, vide i onda normalno. Znači, tek, eto tako, možda srednja škola i fakultet. Ali su iskustva uvek pozitivne? Jesu, naravno. Pa to ne bi se mi zadržali ovoliko godina, da nije toga lepog bilo. Naravno, ima i loših stvari koje se zaboravljaju, ali lepe stvari uvek ostanu u sećanju. Normalno, to je ono što mi prepričavamo našim pokolenjima i verujte, ima mnogo naše dece, odnosno dece naše dece koja dolaze tamo. Baš upravo iz tih priča i pripovedanja na tih naših starih veterana i tako dalje. Stvarno se dožive jako lepe uspomene koje
verujem da čovjek dok je živ pamti. Hvala vam puno na ovom gostovanju, mislim da smo sve rekli. Samo još jednom da napomenemo, da pozovemo sve građane Niša koji vole folklor, naravno i muziku, da nam se pridruže na tom jubilarnom koncertu, da pozovemo sve naše igrače, bivše članove koji, eto, nekim svojim, zbog svojih problema nisu mogli da nam se pridruže sad oko igre, da svi dođu da, eto, proslavimo tih 60 godina i nadamo se da čekamo i 70 kad bude. Pa da, naravno, bit će. Naravno. I da je koncert naš taj još jednom 7. decembra u 18 časova. U Domu vojske. U Domu vojske. Hvala vam puno. Naravno, verujem da će mnogi poželeti da kada ovako odgledaju koncert, da možda vam se i priključe. Sigurno. Bilo koje od tih uzvesnih grupa. Hvala vam. Hvala vam najviše. Nastavljamo sa emisijom.